potentički da prepostavimo Tanji Lazo. NATO nema kapacitete da ratuje sa Rusijom u Evropi. Ti si govorio od Marića. Stani da ja kažem. Evo Marić. Marić ne zna geografiju. On je mislio da se Srbija nalazi na zapad. A ovi kažu ne. Tako je, Marić. Mi sa ovom pozicijom bi tada bili meta i zapada koji bi sprečavao istok da dođe ovde i istoka koji bi sprečavao zapad. Dakle, mi smo dvostruka meta tada. Ali što bi dolazili... Ako, ali čekaj, a zašto bi dolazili u Srbiju? Ali ako pretpostavim... A ja ne znam što bi dolazili u Srbiju kad Srbi beže iz Srbije. Ćirilica, samo na Happy televiziji.